Koliko sam shvatio? Svi. Svi pa. Pa ono je top ribar. Ono je top, mislim... Je, meni je top. I ono ima i ono, znaš, energiju priča, znaš, ono non stop. Da, nije terz, jest. Da. Odlijepio sam duboga za nju. I šta sad? I šta sad? Evo je. Deki, ja ne znam sakrit ovo, ba. Da baci, bolo. Nemojte m***avat, ba. Baci. Bivo mi se, nije. Ja ću pogrijez u njegu, šta je vano? Ko pogrijez? Ne poznajte koji sam ja kretem. Pitao ga je da li se tebi sa Sandrom dešava ovo što se meni dešava sa Alex i onda je rekao da ga je Alex na neki način iskoristila i onda je on otišao jednostavno i nju bukvalno pljuvao. Ja sam tako čula situaciju. Ali ja sam takav momak da ne mogu sakrit, ne znam sakrit. Jesam ja davala neki lažen... Pa ne znam sakrit ba. Pritom je došao prvo tebi da kaže... Ali šta ću, moram sve povjerit prijatelji, barem u ovdje. Prvenstveno, prvo si trebao meni da dođeš da kažeš šta imaš da mi kažeš, a ne da ideš od jednog, drugog, trećeg i petog i poslije da me pitaš što sam ljuta. Eto, nisam ti da... Jesi mi rekla lijepo ovaj... A ti si popio tri piva pa si otišao da kažeš njemu... Što ste se svi uvatili? Ko da sam popio gajbo, ne tri piva, joj! Uopšte nisam davala značaj na tome, niti me je zanimalo. Pa iću dve svadbe, na dva mjesta. Hotel Moskva i u Frankfurt. Moram tamo, pošto tamo ima neku gajbu i neke prijatelje. Jel me zoveš na obje svadbe? Na obje. Koga zovem na prvu, taj dolazi na drugu. Prijatelj, to si ti dozvolio danas. To nisi smeo da dozvoliš. Za mene nisi smeo da dozvoliš. Ja nisam ko svi ostali ovde. Samo da znaš. Ja nisam. Ja nisam. Nisi trebao da ideš od jednog do drugog do trećeg nego meni da se obratiš. Izađeš napolje mi kažeš sve što imaš meni. Mene ste ti jedino pravijeti. Ali evo iskreno. Znam da ti se ne sviđa car. Ja znam koji s tebi malo sviđa u ovu kuću. A se ja bolje ponašam prema njemu. A po ceo dan sam provodila vreme s njim. Jel vama to realno? Ti provodiš sa mnom, ono će pažnje vrijeme prema tebe ponaš. Ja stanem pored tebe, ti ovak. Ti si nenormala. Sandra, ono će pažnje djevojke prema njima. Ali te kako si, ja sam tebe, izvini, molim te, Ivane. I te kako si juče, ti njemu ljubomoricala što je on igrao sa ovim djevojkama. Ja sam te gledao, da, gledao, pratila si ga u stopu. Ja! Nisam još uvek svesna, vidim ja kamere i sve to, ali uopšte ne znam ni šta se događa na polju, ni... Jako mi je teško zbog tih stvari. Popi tri piva još pa priče svima. Kako će se obratka nizi stajala dvi minute pod mene? Osjećam piva. Pritegao si mi kosu. Pusti mi ženu. Au, brate moj. Ubit će te Maja, znaš ovo. Stefan je drugi. Ja i car se zamot pre. Pa car je kralj. Može za dva meseca da bude svadba. A ti osjećaš što da mi se sviđaš. Samo što sada malo tvrdi pazar, to su ti žene. Ona sad hoće. Tvrdi pazar namerno jebati. Pa namerno neće, namerno te sada plati. Za dva meseca svadba, ja sam... Žena je nije dobra. Dino je predobar, ovaj meni... Stvarno je dobar, se i vrijedan je i dobar je i... Jesko, kralje, kako ja... Ajde da te pitam ovako ko sestra. Da te pitam ko sestra, kako ja mogu proti sestra i vesna? Ne more, ne, ne govori, zna. Ti treba boš nekim sažaljenja. Ma da, ne. Ali ti si jednostavno stvorila sliku kao drugi, to je to. Ja ne mogu da poljubim nekoga kad ne mogu. Ja radim to. Fakti. Majke mi. Ovako, ovako. Ovako, ovako. Gurim prste. Beži, nismo u vezi. Ćemo lepo da se družimo ovdje za nama. Bude lepo svaki dan da uživamo. Da, lepo, te kada se ložim od tebe. Tu me zaboli. Evo tu. Ovo, u želucu. Tu. Nemoj da te boli. I ona dođe, on nju to kaže, ona zaplaće. Šta meni kaže? Zašto sam zaplaće? Došao meni i kaže meni, ja ću da idem od tebe, ja ću se udaljem od tebe, ja ne mogu... Pa ne mogu ponijeti, šta? Pa idi, jel ti branim ja? Jel to problem? Nije. Sam ti priznao sam. Nije. Jel ćeš ti ideš? Ovuda po. E, ovo je pravi hurricane. Luksi, ti si se... I ti si u priči. I ti si u priči. E sada, mene interesuje zbog čega si siguran u sebe da je Dino kod Sandre otpisan i da je ćao zdravo, a da ti si tu neko ko je još uvek u igri i ima šansu da nešto uradi. Pa evo da objasnim to ukratko. Prvo znam da nije njen tip. Ona neće sada priča mnogo jer opet bira reči da bude fina, ali mi je to lično rekla. Da nije uopšte njen tip. I ona ga gleda kao druga i ništa više. Njoj treba potrčko jer ona ne može se cima. I to je okej.